Po običajem dan u pepelju vino i kući. Po pepelju ga radi, pepina i roza se zabave. Drage moje lekote, se spremite. I podu vas na žuru. Ne bode za ti hibi za na kompjuter. Ne bi da mali za ti hibi za na kompjuter. Čitanja, uloziraš svesku za lektiru, opišeš te kone lutavice, ali sve ih je učinu drugara. Jer zaboravi da obraziš šikove osobine, slučaš to više poruka iz priče. Te učiteljice samo uče da. Ali šta ali, uradi kako ti se kaže. Pa ja bih htjela na drugo, da vidim svoje društvo. Ti imaš društvo? Pa imam i. Pepina, da li si mi uplatila kredit za mobilni? Jesam. Već mi je dosta da radim domaće dodatke za Pepinu i Rozu. Sva sreća, imam internet, da ću tamo sve lijepo naći i prepisati. Sramota, kako laže, kad ne bi naša mama.
mamu czy ją. Sami by mamy po was. Ale może za pani lud. Ja si widzę. A ku może chwala. Ojej. A daj. Zaczułem od rusta doka. Nasz farsa mi się udzielił się już za mnie. Moja znajomia sama mówiła, że budzę bliste, że są ona i nie na dwie cierki. Ja po wrenie. Żal mi, że nie się wierzyła o moim milu pipeliu. Mislila sam da izmišlja jer je to dođe pošto sam se ponovo ženio. Hvala. Molim da se izjasni prvi Matić izvedok. Moja draga mama nikad ne bi činila tako nešto. On ima jako dobru dušu. Da, da, da. Žina! Sve što je kupovala nama, kupovala je i pepelju. Patila mi je kao da je rođena čestna. Da, da, da. Ali sada, u sudu, ne bi pomislila da nešto slažem. Nas naša mama lepo vas pita. Da! Tišina, ispratite sudnicu, advokati, priđite! Danas sam odgovorna. Ugrožavanje dečijeg prava je krivično delo. Tako da sada, mačeha, ne na dve čerke pod pitanje voza, kao i pod petima. Moraju podjednako da obavljaju kućne poslove i svoje obaveze. Ajde, hrvi! Uhuhu! Ja ti ti raš te prema sve ti radi! Ja sam uvijek! Sve te pima! Thank you.